posle godinu dana, evo mi imamo veliko zadovoljstvo da predstavimo rezultate projekta. Godinu dana se jako puno radilo na raznim stvarima u pogledu prekogranične saradnje. Vrlo je kompleksno i vrlo je teško uskladiti aktivnosti u dve države, pogotovo zbog toga jer se zakoni razlikuju. Sam sistem građanskog učešća u donošenju odluka je drugačiji. Bugarska je članica Evropske unije, mi smo zemlja koja je kandidat, mi smo na putu ka Evropskoj uniji, mi učimo od njihovih iskustava, oni su svoje zakonodavstvo već uskladili sa evropskim zakonima. Mi smo na tom putu i trudimo se da što više znanja i iskustva prikupimo kako bi sami sebi olakšali usklađivanje našeg zakonodavstva sa propisima i regulativama Evropske unije. Inače, sam koncept projekta je takav da se prenesu dobra iskustva u oblasti organizovanog učešća građana u procesima donošenja odluka i kreiranju lokalnih politika. To znači da mi želimo da udruženja građana, razne asocijacije, nevladine organizacije, naravno i fondacije i zadužbine, sve oblike udruživanja koji postoje u Srbiji, uputimo na saradnju sa lokalnim vlastima i da istražimo neke nove mogućnosti u, da kažem, zakonskom okviru saradnje sa lokalnim vlastima i da kroz saradnju sa ekspertima kako iz Evropske unije, tako i Srbije pripremimo neke modele i neke preporuke kako bi se pravni okvir za učešće organizacija građanskog društva unapredio i samim tim bi se na neki način i olakšao pristup građanskog društva Srbije ka Evropskoj uniji. Pa sigurno preko 20 organizacija je bilo uključeno jer smo radili na teritoriji celog Pirotskog okruga. Bar po dve, tri organizacije i svake opštine je bilo uključeno. Naravno, tu su i predstavnici lokalnih vlasti, predstavnici medija, naravno, i predstavnici raznih strukovnih udruženja koji su bili uključeni, koji su bili zainteresovani za saradnju sa organizacijama iz Bugarske. Ukratko mogu da kažem o rezultatima. Mi smo imali dva vrlo uspešna studijska putovanja koja su realizovana. Jedno je studijsko putovanje gde su predstavnici institucija, javnih preduzeća, lokalnih vlasti i udruženja građana iz Pirotskog okruga posetili Sofiju. Udruženje iz Sofije, glavnu opštinu, stoličnu opštinu, to jest predstavničku opštinu Sofija i razne druge organizacije gde smo čuli dosta nekih pozitivnih iskustava i primjera kako bi mi trebalo da se postavimo u procesu evropskih integracija. Drugo studijsko putovanje je prethodne nedelje realizovano ovde u Pirotskom okrugu, gde su predstavnici organizacije iz Bugarske posetili naša opštine Pirotskog okruga, gde se razgovaralo o prenošenju njihovih iskustava u saradnji civilnog društva sa lokalnim vlastima i pokrenuli smo jednu temu, to je formiranje prekograničnog aktivnog saveta, radnog tela koje će funkcionisati i po završetku ovog projekta, gde će predstavnici svih opština biti uključeni, predstavnici udruženja PIRGOS, partnerske organizacije, to je Bugarski centar za neprofitno pravo iz Sofije i Euroregiona Nišava, koji okuplja sve opštine sa teritorije ovog pograničnog regiona. I želimo da to prekogranično telo bude neki garant koji će nastaviti saradnju i neki kanal preko koga će se proces evropskih integracija lakše odvijati i naravno uspostavljati saradnja biznisa sa biznisom, civilnog društva sa civilnim društvom, organizacija kulture sa organizacijama iz kulture itd.